Magdalena, ćao! Ćao svima! Veliki pozdrav poljubac od mene. U današnjem videu predstavljamo vam tipove mama, odnosno kako se to mame ponašaju prema svojoj deci u određenim svakodnevnim situacijama. Ovaj video je šaljivog karaktera. Šaljivog je karaktera i ima za cilj da vas malo nasmeje. Ja se iskreno nadam da ćemo u tome bar delimično uspeti. Pa uživajte u videu koji sledi. Mama, mogu li na ljuljaske? Naravno da možeš, pa zato smo i došle da se ljuljaš, samo polako. Bravo, samo se ljulje, samo radi lepo nogama i drži se, bravo. A na pelje li tu? Naravno, slobodno. Samo polako isto, pazi. Ja mogu na ljuljaske? Pa ne znam baš, ajde pazi da se ne isprljaš. I samo kratko. Pa da li si ti normalna? Hoćeš da padneš, da se ubiješ? Silazi tole, brzo da si sišla. Odmah zaustavi ljuljašku. Sram te bilo. Dosta je, gde si više krenula? Gde si krenula? Me čuješ ti? Silazi tole. Pašćeš na glavu, ubićeš se. Silazi tole kad ti govorim. Brzo. Polako, da ne padneš, da se ne povrediš. Nije ništa strašno. Ajde, ustani, nastavi. Još pet puta ćeš danas pasti, nije to ništa. Dođi samo da mama vidi da se nisi slučajno povredila. A, pa nije to ništa. Kad dođemo kući, namazat ćemo malo sudo krema i to će proći. Ništa strašno. Ajde, nastavi da se igraš. Magdalena, čuješ šta ti govorim? Pazi, pašćeš, isprljaćeš se. Si normalna, ne mogu ja da perem svaki dan. Eto, jel kažem ja? Šta sam ti rekla? Jel ti govorim lepo da se smiriš? Pogledaj, sad si se sva ozelenjala. To neće ni da se opere. Šta ti misliš? Da ja svaki dan perem. Gledaj, sve ti se sada smeju. Ništa nećeš da slušaš. Ajde, ustani, kreći kući. Idemo kući kad nećeš da slušaš. Mama, mogu li da ja ono jedem i otvorim sladoled? Pa naravno da možu. Zašto smo ga kupili? Nećeš ovo čekati da se otopi. Slobodno jedi. Tako, slobodno jedi. Pa što je ako se iskapljaš, pa nisi obukla svečanu haljinu? Mogu li da otvorim sladoled da jedi? Da otvoriš sladoled? Pa nemoj to ni da me pitaš. Znaš da se sladoled u šetnji ne jede. Kad dođeš kući, lepo uzmeš šoljicu, kašičicu i lepo jedeš. Ovako ćeš sve da iskapljaš po odeći. I onda ćeš sad da se isprljaš i sve ruke da ti se ulepe. Ni slučajno. Čim dođemo kući, ješćeš sladoled. Otopit će. Neće se otopiti. Ajde, požurit ćemo, pa ćeš kod kuće da jedeš. Ni govora. Nema da se jede sladoled po ulici. Nikako. A evo i jednog nezvanog gosta. Jež, mama! Kakav jež? Ja, pa mi smo opet našli ježa. Evo ga. Ježiću, hoćeš ti malo sladoleda? Njam, njam, njam. Evo ga, duša mala. Oni su tako dobri i pitomi. Ovo je već 10. jež. Kog vidimo u poslednjih 5 dana. Eno, ode, ćao! Šta je bilo zato? Dobro, trojku iz matematike. Trojku? Daj mama da vidi gde si pogrešila. Pa dobro, nema veze, nekad ćeš dobiti trojku, nekada i dvojku, pa svaka ocena je za đaka, tu nema nerviranja. Sada ćemo vidjeti gde si pogrešila i onda će mama da ti lepo pokaže i sledeći put ćeš dobiti peticu. Aha, sabiranje i oduzimanje. Sad će mama lepo da ti objasni kako se to radi. Evo, uzet ćemo računaljku i sad će mama da ti objasni. Ništa se ne brini, sledeći put ćeš ti dobiti čistu peticu. Nema nerviranja. Da. Šta je sad? Što plačeš? Dobila sam trojku iz matematike. Trojku si dobila? E, moja Magdalena, pa najlakše je plakati. Što nisi razmišljala za vreme kontrolnog? Ja kažem lepo juče vežbaj matematiku, vežbaj, a ti šta radiš? Po ceo dan gledaš crtane filmove, gledaš youtubere, voziš rolere, ceo dan provodiš na sportskom, pa ne može to tako. Daj da vidim gde si pogrešila. Nećeš izaći napolje dokle god ne popraviš ocenu, da znaš. O, Bože moj, gledaj, 3 plus 5, 9, 9 minus 3, 4. Pa sram te bre bilo, dete, što ne razmišljaš malo tom glavom?
Odmah da si mi predala mobilni telefon. Nećeš ga vidjeti dok god ne popraviš ovu trojku. Ja sad idem kod komšinice na kafu, a ti ovdje da si sela i da si sve lepo izvežbala. Jel jasno? I sabiranje i oduzimanje. Odmah da si sela da vežbaš. Ajde. Ti si bre devojčica, treba da imaš sve petice, a ne trojke. Šta hoćeš da te zove Magdalena trojčica? Pa bolje te zove Magdalena štreberka, da imaš sve petice nego trojke. Ja sam sad otišla i kada se vratim da si sve tačno rješila, jasno? Da. Ajde idem kod komšinice na kafu, bolje da je ostalo da mi objasni matematiku. Kako se ovo rade, kako se ovo kuglice? Joj, niste mi nije jasno. 3, 2, 5, 2, 6, 27, 28, 29, 30. Mama, ja ću da se igram. Slobodno si igraj, Zlato, to je tvoj kutak, tvoja kuća, se tu možeš da radiš šta god poželiš. Slobodno, uzmi sve to rasturi, posle ćemo na kraju dana sve da skupimo i gotovo. Slobodno. No da, skupit ćemo posle sve, igre se sad dok si malo, nećeš da si igraš ovdje kad napuniš 18 godina. Da, ti igračke više neće zanimati. Mama, ja ću da si igra. Pa šta to radiš? Pa jesi normalna, Magdalena, pa tek što sam skupila igračke. Pa ti ćeš sad sve to da rastrošiš i posle ću opet sve ja morati da skupljam. Pa ja ne mogu čitav dan da idem samo i da skupljam za tobom. Odmah da si sve to skupila, da si vratila na svoje mjesto i da sve ovako bude lijepo složen. Odmah! Zato je mama kupao igračke kad ne mogu ja da si igram kako ja hoću. Ne mogu više. Ajde, Zlato, samo još dva zalogajčić. Aviončić, aviončić, puuu. Ajde, malo Leja da jede, njam, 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 pa malo Magdalena. To je jako ukusno. Mala Magdalena. To ne mogu više. Dobro, Zlato, nema veze, ješteš posle kada gladniš. Ne mogu više. Pa naravno da ne možeš kad si pojela ceo smok i tri bananice prije ručka. Lijepo kažem, nemoj da jedeš griskojice i slatkišu dok ne jedeš. I spusti lijepo noge, lijepo sedi za stop. Kako to sediš? I rekla sam da igračke ne jedu sa tobom. Brzo baci tu igračku dole. Kakav je to način? Nećeš izaći napred dok sve ovo ne pojedeš. Odmah da si nastavila da jedeš. Odmah! Da, tu to ću da pojede da ono ne vidi. Hajde, Zlato, vrijeme je za spavanje. Danas ćemo čitati neku bajku o princezama po tvom izboru. Ja, evo tu i žabica. Evo, mama će ti čitati malu sirenu, ti polako lezi, zatvori okice i pokušaj da zaspiš. I kraj, živjeli su srećno do kraja života. A Magdalena nam je zaspala. Laku noć. Magdalena, šta ti je? Veštica je u sobi. Kakva zlata veštica, mora da si samo ružno sanjala. Ajde, lezi. Evo, sad ću mama da legnem pored tebe, pa ćemo da spavamo zajedno. Hajde, ne plaši se ništa. Hajde, laku noć, vrijeme je za spavanje. Hajde, okreni se, zatvori oči i spavaj. Sutra je naporan dan, ustaješ rano. Hajde, laku noć. Ja, mama, ne spavam. Kako ti se ne spavao? Jutro si ustala još u 7 sati. Ajde, zatvori oči i spavaj. Sad ću da ugasim svjetlo i brzo ćeš zaspati. Hajde, laku noć. Laku noć. Mama, mama! Šta ti je, dete? Što vičeš pola noć? Ma daj, molim te, Magdalena, kakva veštica? Znaš da veštice ne postoje. Ona kaže da ja ne postojim. Kako ne postojim? Evo sam ovdje iza zavese. Kako ne postoji, sad sam ih vidjela. Ma daj, molim te, gdje si mogla da vidiš vešticu u kući? Daj, molim te, ajde, lezi i spavaj. Nećeš da spavaš, ne spavati se, pa sada izmišljaš 1000 izgovora. Evo ti, zagrli medu i spavaj. Ajde, i ne izmišljaj svašta. Kakve veštice? Daću ja tebi veštice i ostale karakondžule. Samo nešto izmišljaš. Spavaj tu.
I meni se spava i ja sutra ustajem rano, moram na posao. Evo, ostavit ću ti svetlo. Hajde, laku noć. Pored ovakve male dece da mi dođe ko anđeo. Eto, toliko od nas za danas. Videli smo kako se u nekim tipičnim svakodnevnim situacijama ponaša blaga mama koja je popustiva prema svom detetu i kako se, da, i kako se ponaša ona malo strožija mama. Sad, da li mame treba da budu baš blage prema deci ili treba da budu stroge, sve to zavisi od konkretnog slučaja. A često se dešava da one mame koje su blage ponekada budu stroge i obrnuto. Ono što treba da znamo jeste da nas mama voli najviše na svijetu i da će učiniti sve samo da vama bude dobro. Tako da veliki pozdrav i poljubac za sve mame. To je jedna vrlo teška, ali ipak najlepša i najznačajnija uloga u životu svake žene. Eto, toliko. Nadam se da vam se video dopao. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate i Magdalena pritom dodaje da se njoj više dopada koja mama? Stroga mama je zanimljivija. Ćao, vidimo se za par dana u nekom novom videu. Ćao.